nešto čeka. Rod Stewart je napunio arenu i bilo je, kažu oni koji su bili, fantastično. Generacija koja je bila u publici, pa tu negde, skoro pa njegovih godina, ali gledajte šta radi na sceni. Pa ovo je jedan od najlepših utisaka prethodnih dana, ali jedan je baš onako strašan za Beograd.